ranije odolevalo je to, ali ne znam kakva isušivost je, kako uzmemo da ovo sve bilo nekad močvarno. Sad više nema močvara. Mi smo izuzetno jakom topnom talasu i ovakvi topni talasi skoro da ne bi mogli da postoje, ili su male šanse da bi se desile da nije bilo klimatskih promjena. Vodosnabdevanje pod pritiskom isto, pošto u stopni talas ide i suša, kao što sam rekao, onda i ljudi pri ovako visokim temperaturama troše više vode, tako da već vidimo da u Srbiji u mnogim gradovima imaju problema sa vodosnabdevanjem.